Zdravo, devojke, idemo na takmičenje. Zdravo, momci, ukratko pronašli smo neke informacije o našim vodičima. Šta? Nisu čak ni vodiči, nisu bile ni u jednom kampu. Deluju kao prevaranti, ne znamo ništa o njima. Čak ni kako su dospele ovde, znate? Gde su vam uniforme inače? Da, kada vas vide bez, stvarno ćete nadrljati. A zašto ne može ovo biti naša uniforma? U potpunosti se uklapa sa bojom đubriva. Samo smo želele malu promenu. U svakom slučaju moramo da saznamo ko su te devojke. Da kasnije ne bismo bili u nevolji. Devojke, pustite to, hajde malo da idemo da uživamo. Devojke, u svakom slučaju plan je da se sprijateljimo sa vodičima. Da ih nateramo da nam veruju. I sve da saznamo.